Petak je dan kada se u studiju radio televizije Majdanpek družimo sa našom dragom gošćom, saradnicom, našom farmaceutkinjom, tako je odavno zovemo, Marijom Merdović. Ona je specijalista farmacije u Narodnoj apoteci u Majdanpeku, tu smo u komšiluku, pa se povremeno družimo u apoteci, ovoga puta u našem studiju. Stoga, Marija, dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, Dušice, bolje vas našla. Moje možda najveće nedeljno zadovoljstvo je ono druženje koje provedem sa vama, vašim slušalcima i vašim gledalcima svakog petka. Hvala na lijepim rečima, a indirektno ovo vreme provedeno u studiju Radio Majdanpeka i u ovom kutku za apoteku delite na neki način i sa vašim pacijentima koji onako s priličnom pažnjom slušaju iz petka u petak šta imate novo da im kažete, možda dobiju odgovor na nešto što bi baš oni pitali, a nisu, tako da pretpostavljamo da smo zaista sa ovom rubrikom postali dobra navika petkom i za naše slušalce, odnosno vaše pacijente. Meni to i jeste cilj, da odgovorim na nepostavljena pitanja i da možda ono što se i niste baš tako često pitali, da vas pokrenem na neka razmišljanja o vašem zdravlju, o tome da li dovoljno mislimo o svome zdravlju dok smo zdravi, da li pravilno koristimo svoju terapiju onda kad već postanemo bolesni. I šta je ono, kao što svaki kuvar ima one male tajne koje su čine uspešnu domaćicu, mislim da možda sa vama mogu podeliti neke male tajne u vezi vašeg zdravlja koje će vam život učiniti lakšim i osmeh duže zadržati na vašem licu. E, upravo taj osmeh može mnogo toga da ispravi, ta mala kriva linija, to su odavno rekli i zaista jeste tako. A ukoliko je osmeh produkt naših misli, našeg raspoloženja, onda je to jasan znak da se tako i osjećamo. I neretko, zaista vaše kolege, doktori sada se uveliko time bave, koliko te pozitivne misli zaista utiču i odražavaju se na naše stanje i psihičko i fizičko. Jednostavno idu dotle da ne samo što proizvode taj osmeh, već direktno te misli utiču i na te neke i bolesne ćelije, sve nešto što ne valja u našem organizmu. Ideje i projekti na kojima se zasnivaju i radovi i one forme i ono čemu teže sve svetske zdravstvene organizacije, ministarstva zdravlja svih zemalja su to da više zdravstveni radnici, ni lekar, ni farmaceut, ni stomatolog nisu neko ko vama da neku dijagnozu, propiše lek i tu se završava taj put. To je samo start. Jer ono što današnji zdravstveni sistem i današnje zdravstveno odgovorno društvo očekuje od svakog pojedinca, prvo zdravog, a kasnije i bolesnog, to je da budete aktivni u održavanju svog zdravlja na početku, a kasnije u praćenju svih saveta koje dobijate od zdravstvenih profesionalaca, odnosno učestvovanje u svakom momentu u toj terapiji. Lek ne pomaže. Pomaže taj lek, njegova pravilna upotreba i dobra komunikacija u tom trouglu lekar, farmaceut, pacijent. Mi nismo tu da vam lekar propiše lek, a farmaceut da vam izda lek. Odavno nismo tu zbog toga. Mi smo tu da odgovorimo na svako vaše pitanje, da vam pomognemo da upotreba terapije bude što pravilnija, što bezbednija i što svrsishodnija, sa što manje neželjenih dejstva. Ne samo kada je reč o terapiji, već kada je reč i o pomoćnim sredstvima za održavanje zdravog života, o preparatima za lepotu, ulepšavanje i sve ono što život ponekad možda uzimamo zdravo za gotovo neke preparate, odnosno ono što vam apoteka nudi. E pa tu smo da zajedno budemo učesnici u vašem donošenju odluka i pravilnoj upotrebi i hrane i lekova. Da nas naučite kako da sami sebi činimo dobro, uostalom, i to je davno rečeno, srce najbolje zna šta je dobro da za nas, a razum je taj koji zna šta nije dobro, i ako usledimo eto, i srce i razum, u vašem slučaju te lekove koje nam propisujete i naše stanje duha, onda će to svakako rezultirati, i to je na neki način ta neka dobitna kombinacija. A ovo proleće jeste period u kojem se mnogi raduju, mnogi ga smatraju omiljenim godišnjim dobom, međutim zna on da napravi dosta problema.
ovi uzdisaji nisu od treme, ni u Marinom slučaju, ni u mom. Možda posljedica tog nekog proličnog umora, nedostatka daha, vazduha, gvožđa, problema sa respiratornim organima, alergijama i koje čim i verujem da se ovako slično osjećaju brojni naši slušalci. Ja dušice vas obožavam kao saradnika, zato što ste toliko pripremljeni ne samo sa pitanjima, nego mi podsjetite sve ono što je važno da u svakom trenutku podsjetim svoje pacijente, naše sugrađane, vaše slušalce i gledalce. Ne samo taj prolećni umor, promjena temperature, promjene vazdušnog pritiska, vlažnosti vazduha, bujanje prirode koja sa sobom nosi i povećenu količinu i polena i insekata. Sve to u naš dom unosi mnogo svežine, a za neke osjetljive, a moramo priznati da je danas u 21. veku tih osjetljivih, odnosno preosjetljivih ljudi sve više. Sve više, da te alergije pogađaju više od 60% stanovništva planete. Ne samo dece, ne samo onako starih pacijenata, tih nekih kritičnih kategorija. Danas bukvalno nemate vi neki razlog da kažete ja sam sad jak, imam 35 godina, da, na nekom vrhuncu života, profesionalnog, ličnog. Jednostavno, priroda ne bira kada će osjetiti da smo mi slabi. A slabi smo zato što smo se možda odvojili previše od prirode, zato što možda zaboravljamo koliko je važno očuvati zdravlje. To znači, bila je zima, bile su sarme, kiseokupu, slaninica, sve neka jaka hrana. Sedenje, ležanje, sedenje, spavanje, ležanje. Zimski san. I taj zimski san. I onda dođe ovo proleće i skroz nas nekako prepadne i zbuni. Pa zašto? Pa eto, može se desiti zbog tog gvožđa, kao što vi kažete, da možda neki deo stanovništva je postao nemičan. Nedostatak vitamina C u našoj svakodnevnoj ishrani može biti jedan od tih uzročnika. Već spomenute razlike u temperaturama, padu pritiska, dolazi do proširenja krvnih sudova, pada krvnog pritiska kod nekih ljudi. Sa druge strane, kod pacijenata na nekoj hroničnoj terapiji koji imaju neke postojeće respiratorne probleme, može doći do pogoršanja njihovih simptoma u ovako promenljivim danima. Svedoci smo da je juče padala kiša, danas je ekstra sunčan dan. Znamo da će i sutra verovatno padati kiša. U nedelju će biti 29 stepeni. Da. To su sve neki takvi raskoraci da čovjek, kada bi samo sedao i čekao kakvo će vrijeme biti, ne bi mogao da ostane imun na to. A kamoli kada svako od nas danas ima i previše obaveze i svi živimo nekim brzim tempom, a nisam sigurna da li naše srce i naši udovi, znači noge i ruke, mogu to da izdrže. Naše, naše je da omogućimo da ravnomerna ishrana, da dovoljan unos tečnosti, fizičke aktivnosti, prerasporedimo i usavršimo u svom i ubacimo u svoj svakodnevni dnevni raspored. Ne iscrpljivati sebe, nego dozvoliti da svako od nas u jednom danu ima bar sat vremena da posveti svom zdravlju. I pre svega da živimo u dosluhu s prirodom. Da. Jer malo pre ste rekli da eto, malo smo se odvojili od te prirode. I možda je upravo to razlog što je povećan broj tih alergijskih infekcija, respiratornih, kakvih god. Da mi više se družimo sa prirodom, generalno i provodimo više vremena u njoj i naš organizam bi se adaptirao na sve te i polene i alergene. Naravno da ima onih koji su urođeno, eto, rodili su se sa tom nekom alergijom, ali neka predviđanja sam skoro pročitala, imam podatak o strašnom broju dece koja boluju od alergijskog rinitisa i kažu da će vrlo brzo svako drugo dete, za ne znam koliko godina je prognoza, biti bolesno od alergijskog rinitisa. To je stvarno strašno. A da li je to upravo razlog to što smo odvojili i decu i sebe, zatvorili se u te stanove, šetamo asfaltom, ne idemo u prirodu? Pa znate kako? Lepo je da vi dete izvedete u park. Ali koliko biljnih vrsta ima u ovom parku ovdje? Čak da se vaše dete od malena navikava, to je jedan krug tih biljnih vrsta. Ranije su deca trčala kroz šume i kroz livade. Gde ima svega. I
da organizam, čak i ako mu je nešto smetalo, je možda jačo i odrastao, tako što, znači, ne sporimo, astma, te sve polenske kijavice, rinitisi, su bolesti koje traju. Jeste, ima jedan određeni broj ljudi. Problem je što danas taj procenat sve više raste. Problem je što je celijakija, odnosno alergija na gluten, nekada bila tako rijetka bolest. Da. A danas se mnogo deca sa time bori. Da. Danas veliki broj roditelja ima problem osmisliti zdravu, uravnoteženu ishranu za svoje dete, pa onda posle i odrasle. Isključili smo mnogo biljnih vrsta iz svog života. Isključili smo mnogo i susreta sa raznim životinjama. Znači, ne znam da li smo baš pravi roditelji ako svoju decu udaljavamo od pasa i mačaka zato što su oni lutalici i ko zna šta imaju. I držimo pod staklenim zvonom. Pod staklenim zvonom. Da, doktor, čuveni jedan gastroenterolog je rekao, kada je govorio o Crohnovoj bolesti koja je takođe sve češće i sve češće zahvata mlade, i to nije slučajno, jer on je kao osnovni razlog naveo upravo to što roditelji svoju decu drže, tako reći, u sterilnim uslovima. Ako nešto padne na pod, oni to bacaju umjesto da dunu samo mehaničko, da tu prašinu skinu sa tog parčeta hlebe i detetu daju, jel tako, stvara taj prirodni imunitet. Mi to odavno ne radimo i kaže da je to prvi i osnovni razlog uz genetiku i sve ostalo za razvoj te bolesti kod mlade populacije. Nisu danas roditelji neobazrivi, nego previše brinu jer ne provode skoro ceo dan sa svojim detetom i onda ono vreme koje nakon posla ili nekih drugih obaveza posvete svom detetu, trude se da budu maksimalno usresređeni na to. Moramo sebe dozirati. Koliko sebe dajemo na poslu, koliko sebe dajemo svojoj okolini. Moramo se truditi da se nakupimo ne samo vitamina C, gvožđa, B kompleksa iz apoteke. Trudimo se da se družimo sa pijacom, sa prirodom, berite koprivu, nemojte kupiti na pijaci. Unesite prirodu u vaš život i u vašu kuhinju. E pa Marija, neka to bude poruka ovako za kraj našeg današnjeg razgovora. Mogle bi mi ovako nedogled i naši slušalci verovatno ni ne pretpostavljaju da se mi čak ne dogovaramo ni o temama. Ni o naslovu. Ni o naslovu, ni o temama o kojima jednostavno se to nametne nekad određenim datumom ili godišnjim domom. Eto, sad pričamo o proleću. Ali eto, pričali smo dosta o tom druženju s prirodom i zato smo se mi dogovorili nešto drugo. Ne za naredno temu, već da naredni razgovor obavimo upravo u prirodi. Dakle, kroz jednu šetnju. Naravno da ćemo obavestiti naše slušalce i gledalce kada ćemo mi to biti negde tamo prema pećini. Pretpostavljam da bi to ovako bilo neko bilo idealno dobro, mesto da. Gde naši sugrađani dosta šetaju, pa će to biti prilika i za njih da pitaju šta ih zanima, da na licu mesta eto, sve što im padne na pamet, a smatraju da je od značaja za njihov svakodnevni život, za njihovu pravilnu upotrebu terapije ili rešavanje nekih, možda na prvi pogled, ne bolesti, nego nekih zdravstvenih nedoumica, učinimo dostupnim njima. Da, i ovo što smo pričali, dakle, primenit ćemo u praksi. Neće se završiti samo na ovom razgovoru, već ćemo i mi izaći. I pozivamo se. Pozivamo, a naravno, kada će to biti, pošto ne možemo dan za dan, jer toliko nismo moderni sa ovom našom skromnom tehnikom, da bi to mogli direktno da emitujemo. Već ćemo morati, naravno, da nasnimimo taj razgovor, a kada će to biti i gde, na kojoj lokaciji, već ćemo obavestiti naše slušalce i gledalce, pa oni koji se nađu bilo slučajno, bilo namjerno tu, mogu takođe da se uključe. Ta šetnja, znamo da godi i srcu, i plućima, i dobrim mislima, i očima. Zelena boja leči oči. Pozivamo vas da koračamo svi zajedno ka zdravlju. Čuli ste, dragi naši, u zdravlju se i u dobru, i gledali, i slušali, i sretali, naravno, u šetnji. Hvala vam, Dušice, na druženju.